Okupljenoj publici u Domu kulture u Starčevu najpre se obratio general Miodrag Panić, koji je kao svedok dva puta učestvovao na suđenju u Hagu. Nažalost, veliki broj naših junaka, naših pre svega čelnih ljudi, našao se u tom Haškom tribunalu. I ne bi to bilo toliko strašno da mi nemamo naše sudstvo koje je ovde već verifikovalo da ti ljudi ne nose ništa na duši, da nemaju nikakvu krivicu, ali nekakvim okolnostima ti ljudi su ili primorani da idu dobrovoljno, ili su proganjani, hapšeni i odvođeni na neki čudan način, tamo da im se ne sudi, nego da im se presudi. Bivši oficir Jugoslovenske narodne armije u penziji, Veselin Šljivančanin, jedan od komandanata jugoslovenskih snaga u bici za Vukovar, kome je u Haškom tribunalu suđeno zajedno sa Milom Mrkšićem i Miroslavom Radićem kao vukovarskoj trojci, istakao je svoju podršku SNS-u i Aleksandru Vučiću. Velikim zadovoljstvom prihvatio poziv da dođem među vas i uvek ću doći, posebno što organizuju prijatelji i pripadnici Srpske napredne stranke. Zato što sam ja njima dužan, jer su to moji čestiti bili mnogi od njih vojnici, rezervni vojnici, ja njih sve znam i mnogi su, među kojima i predsednik i vođa vaše stranke, Aco Vučić i njegov brat Andrej. Vulin, Prelević i čestiti građani naše otadžbine Srbije. Okupljenim članovima i pristalicama SNS-a u Domu kulture u Starčevu obratio se i kandidat za narodnog poslanika Željko Sušec. Ovi hrabri, čestiti i pošteni oficiri branili su istinom i samo istinom od neistina i laži ne samo svoju oficirsku čast. Oni su odbranili i čast i obraz svoje države i svoga naroda. I zato kao društvo, kao država, današnje generacije i buduće generacije ne smeju da zaborave ovako čestite i poštene ljude. Veselin Šljivančanin je na tribini o Haškom tribunalu istakao da je o detaljima svog hapšenja i suđenja u Hagu pisao u knjizi Branio sam istinu.